me pay for you food, okay? It's free lunch for you. Tea, thanks. Danas nijem klip, plaćam račune ljudima. Jel mogu da vam platim račune? Ne. Što? Što? Če, može da se slika. Znači, može. Platim, jel? Ne, mi plaćam. Koštar ćete, koliko? Da, nema vez. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Stefan Lomao. Ljudi moji, dobrodošli u moj novi klip. Danas sam odlučio da snimim klip, kao što vidite, snimam klip. Danas sam odlučio da nekoga usrećim i da mu dan bude srećan na osnovu mene, na osnovu Janka, na osnovu Stefana, lol. Da plaćam ljudima račune od kafića, butika, restorana, menjačnice, bilo koji da su račune u pitanju, te račune ću ja da platim. Ovakav klip smo snimili za Luxol kanal i kupovali smo ljudima patike, tako da imat ćete ovdje neki isečak da vidite kako je to izgledalo. Treba da pogodite koliko otprilike subscribera ima jedan, koliko otprilike imam ko pogodi dobija patike. 300. Pogodim. Idemo. Dobijaš patike. To je to. Ali super. To je to, vidimo se. Darija, vidimo se. Drago mi je da ste se poznali. Osvojila je patike. Srećna? Jesam. To je to. To je najbitnije. To je najbitnije. Nakon toga što smo radili, meni je bukvalno bilo puno srce i odlučio sam da i ja danas usrećim nekoga. Inače, odlučili smo nakon ovog klipa, ako ovaj klip skupi nekih 50.000 lajkova, odlučili smo da napravimo štand u Knez Mihajlovoj i kupit ćemo stvari od 1000 evra i na taj štand ćemo staviti te stvari, a kako bi osvojili vi te stvari, pitat ćemo neka pitanja. Inače, pitanja će biti vezana za moj YouTube kanal, tako da ljudi, na tom štandu će biti bukvalno ovako postavljen štand i stvari u tom štandu će biti bukvalno stvari, namirnice, bit će majice, svih veličina. U ovom Instagramu će biti tačan datum snimanja tog klipa, a vi obavezno ostavite like novom klipu ako želite da što pre bude taj štand postavljen ovdje u Knez Mihajlovoj. Tako da ljudi, idemo, spremite se za najveći klip na Balkanu i uživajte u ovome klipu. Ćao! Idemo u Starbucks, inače gužva je prevelika, ovi ljudi piju napolju. Tako da, to je malo Lomao, ovi već napolju piju. Idemo preko reda, inače ovdje su neki bogataši uvijek u Starbucksu. Evo, platio vim džojkama. Ćao! Danas nijem klip, plaćam račune ljudima. Jel mogu da vam platim račune? Ne. Što? Ne, može da se slika. Znači ima ljudi koji imaju para, koji neće račun. Aj ti nama onda plati. Hoćete vi nama da platite račun? Može. Može to. Daj 10 kafa. Ja tebi da platim račun. Koliko je račun? Ja tebi platim račun. Evo, on hoće meni da plati. Koliko je tvoj račun? Ja ću ja ti platim. Ne, ne, vode. Vode su na dovoljno. Dvije vode da njih. Dvije? Odakle si? Vidimo se, čao. Ćao ljudi. Budite vi kao ova devojka, plaćite ljudima račune ovako radnje. Ćao. Inače ovdje ljudi biraju, tako da. Plaćamo vam račun šta god da jedete. Odaberete šta ćete da jedete, on plaća. Ja vam plaćam račun. Danas vam je obrok besplatno. Ajde. Odaberite šta ćete. Ajde, što god odbiraj. Ne, uzmi šta ste svakako planirali. Ne, htjela sam samo slagano. Ona je planirala nešto više. Šta ćeš ti? Ajde. Ućemo ovim ljudima. Samo sladoled. Jeste, da, jedno. Samo to. Samo sladoled. Da. Kako su skromne djevojke. Svakak. Me pay for you. Food, okay? Za našu jedu plaću. It's free lunch for you. Ti, thanks. No, thanks. No, thanks. Ok. Najjač. Ajde, ovo je pelo. Sad ćemo odmah da platim. Račun je plaćen. Uživajte u sladoled. Ćao. Jel da? Hoćete još nešto da uzmete možda? Nećemo. Jel ti još nešto treba, mačak? Ne. Sigurno? Neće, skromno. Va, svaka čast. Svaka čast. Ćao. Možemo da vam platimo račun? Ako si voljan da potrošiš. Evo, hoću. Može. Šta je poruka? Pa snimamo kao neki klip, plaćamo ljudima račune na kasi. Znači, možda. Ja ga platim, jel? Ne, pora reći ti ili možeš. Kako? Košta će te to. Da, nema vez. Kulica puna. Stoje vrićaj. Boga mi, opremili ste se za ovu godinu. Da. Smora, znači. Evo da vas ja da vam platim jedan račun. Da pomogujete da nosite. Pa ide. Onda im vratiš pare, znaš. Odnesu ti, ali im vratiš pare. Da, dnevno. Možemo. Platim ja tebe da ponesu. Može.
Ovako stvari nisam kupio u životu. Vidjet ćeš kad nađeš ženu ovako. Da. Neće ti biti baš sam. Našao imam ženu, no ne ide u prodavnicu. Evo, evo okej, okay, minu uradim. Za, sekund završavam. Okej. Okay. Evo, gasio, gasio. Pa samo plaćamo račun. Samo da platimo izlazim. Račun ljudima. Ne snimamo prodavnicu, ne snimamo ništa. Ovaj deo samo snimamo i to je to, hvala. Evo, gledajte, gledajte šta se ne snima, vidi samo ništa. Ja. Evo, dođite da vidi. Samo da platimo račun ljudima. Vidi koja je prodavnica otišla. Izvinite, evo. Koliko treba? Vadi bare mišure. Posle će nas obio jedan stuže. Nećemo, nećemo. Koji, na kom ste kanalu? Na kanalu Janko možete vidjeti klip. Kako? Janko, Janko na YouTube-u. Izaći će noći su 7. Važi. Evo i kusur imaš. Opa, ima i toga. Da nisam pa vam kažem malo. Ništa, ništa. Ništa ljudi. Pa smo odnali s njim. Da, mi nismo htjeli da znamo, da nismo se vratili po još. Da, da. Brat, neći. Evo vam račun. Eto, račun. Hvala, hvala. Vidimo ljudi, se. Vidimo se. Vidimo se. Nadam se da smo uživajte. Pomogli. Ćao. Hvala, puno. Ćao. Ćao. Izvijete, jel? Evo, stvarno hvala nekom koja je potrebna kad imate lepo. Važi, važi. Važi, dobro. Nije, nije. Cijelo dan plaćamo, 24 sata. 24 sata. Ajmo gigotron posonim. Izbačeni smo iz radnje, ne može, ne sme da se snima. Inače, žena na kasi je rekla da platim neko kome je potrebno, tako da to je upravo, u nekom sljedećem klipu ćemo i da damo humanitarne svrhe. Ako još dvoje, troje ljudi ne žele da im platimo račun, na kraju ćemo da uplatimo humanitarne svrhe, tako da idemo. Gdje možemo sad idemo da platimo račun, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Ne možete, hvala vam velika hvala da ste mi platili. Hvala vama. Čime i dosta skromnih ljudi koji su rekli ne treba platiti nekom drugom, tako da inače, svaka čast. Svaka čast, a da meni tako neko plaća, ja bih rekao plati slobodno. Plati duplo. Verite, šta hoći ti izdajem? Kaj ste vi? Sve ste uzeli? Sve ste sad preliv? Stavite preliv, ali najskuplji neki, da ga ošuri. Ajde, ajde, ajde. Ajde, slobodno. Opa, Nutella. To je to, jel? E, koliko smo dužni za njih? 3? Ajmo, plaći. Pa to ide nešto na gramažu. Stavi ga to. Stavi. 903. U, pa nije skupo. Evo, u redu. To je to, evo, vidimo se. To je to, u redu je. Ćao. Stvar koju ćemo platiti jeste hrana. I možda ćemo kasnije da platimo u jule za nekom bazenu, jer je ovo vruće vreme, ono, za ljude malo smrt. Malo. Biće još ovakvog serijala, tako da lajkujte ovaj klip. Možda da vam platimo račun? Da. Snimo, ne, vaš račun? Ne, tvoj račun da platimo. Snimo neki ručila. Sad sam i ja zaboravio. Šta je pizza i? Pizza i? Da, sam hladni čaj sa limunom. Hladni čaj sa limunom. Ketchup majonez, važi. Šta je zasališ? Zaboravila sam. Ja ti kažem. Još jedna stvar šta ćemo da uradimo jeste da plaćamo ljudima magnete, uspomene. 800 dinara, 600 evra. Možemo li mi to da vam platimo? Snimamo, snimamo neki video, plaćamo ljudima sve 24 sata. Ne, ne, odaberite to što ste htjeli, mi plaćamo. Ajde. Odaberite samo što ste htjeli. Koliko treba? Ništa, odaberite samo što ste htjeli. To je, jel? Da. I još nešto? To je 800 i to je koliko? Isto 800. Uzmite još nešto. Sve uzmite što vam treba. Koliko je sve zajedno? To je još nešto. 1600. A, čuj njega, uzmite još. Pa pametan čovjek. Ja bih isto tako rekao. Da. A vi ste prodavac? Koliko je ovaj mali? A ti se dečka s nama zezaš. To je 2000. Ne zezamo se, evo. Ne zezamo se, plaćamo evo, stvarno. Danas smo dobre duše. Želimo da... Kome plaćamo? Tu. Tebi. A mi nemoći da mi smo 2000. Evo, to je vaše, 2000, jel? Hvala, dečki, šta treba nema da uradimo? Nema na čemu, želimo ništa, ništa. Samo želimo da želimo vam sreća dan. Nekome. Pa nekog Bog čuva. Hvala vam. Republike Srpske, to je puna. Jel da? Ja sam Crne Gore, on iz Vranja. Srećno Beogradu, Beograd je prelep grad. Nadamo se lijepom boravku, uživajte. Ćao. Danas je nedjelja, kako mi kuliramo nedjeljom i posle nastavljamo klip na pumpi kako plaćamo račun goriva. Inače ovako izgleda pogled.
ovdje drugi i ovaj pogled. U sljedećem klipu ćemo voziti ovdje malo skuter, sprdat ćemo se tako. Neka naša nedjelja kako mi provodimo nedjeljno popodne. Nadam se da uživate u ovom klipu, inače ove stvari se sušaju, jučer je bila žurkica, tako da ljudi... Janko, siljačina, totalna. Da se nego bim ja ovako... Tako da ljudi... Toalet. Ovdje znate šta Enkeza radi. Ako želi neka riba, možda mi se javi na Instagramu. Moja devojka, kill. Nadam se da ste uživali. 50.000 lajkova, pravimo štand ovako na stolu. Biće i namirnici iz prodavnice, bit će svašta. Nadam se da ste uživali i kasnije idemo na pumpu da platimo gorivo i večeras izlazi ovaj klip. 50.000 lajkova ako želite ovaj klip, subscribeujte se. Jer znate vi ko je Janko, bre? Znate vi ko je Janko? Znate vi ko je Ilija Benja? Ova Kajla ima kilo, ljudi. Znači, brat mi se iskrivio, ko kjer. Ga. Da čujete kako se čuje ovaj auto. Zapali ga. Je li dobar? Dobar. Koliko sipate? 1000. Evo, možete sipati za 3000. Dobro. Snimamo neki klip. Snimamo klip, plaćamo ljudima račune. Ajde. Sipaj za 3000, brate. Da, da. Ma sipaj bolji ovaj. Da vam bolje ide. Kako pomaša. Da, otvor. Kršina, kako je. Da. Evo, za 3000. Poskupilo je gorivo, haos. Druže, za 3000 nemaš nas u 15 litara. A nema. Svaš. Ajde, snekirom stvare. Evo ga, moramo tamo ili kod tebe možda? Ne, druga. Evo, to je to. Vidimo se. Hvala. Prijetno. Nadam se da ste uživali, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal. A danas ste gledali klip Usrećujem ljude 24 sata. Ćao.